Onda kažete ili naredite da dobijemo to ogledalo. Čini mi se da vas ipak nešto drugo boli. Jedan moj prijatelj vajar, donao je grumen zemlje za vajanje. Pa sam mislio... Da otvorite atelje? Ne to, profesore. Mislio sam, ako vi nemate ništa protiv. Ta zemlja je dole u parku. Ja bih išao s vremena na vreme i vajao. Niko ne bi video. Vi hoćete da ja vas spuštam napolje? Ja bih se iskradao napolje da me niko ne vidi. Radio bih 10 minuta kao da sam u WC-u i vraćao se nazad u sobu. To ne dolazi u obzir. Profesore, molim vas, odužit ću vam se. Vaše slike su lepe, sviđaju mi se. Slikajte, zar morate još i da valjate? Evo, ako vam se sviđaju moje slike, uzmite ih. Da uzmem vaše slike. Uzmite ih. Profesore, na čuvanje. Dobro, ubedili ste me. Na čuvanje. Idite, molim vas. I pazite, zel. Sami idete u taj vaš WC. Možete baš o svemu pisati. Zašto ne? Pa puno je toga što ne bi trebalo da se baš zna. Puno toga? A šta to na primjer? Prvo, verovatno znate da imena naših pacijenata držimo u strogoj tajnosti. To znam. Broj HIV pozitivni također ne volimo da iznosimo u javnost. Pa ta javnost treba da bude obaveštena, nema tu ništa za skrivanje. Ljudi treba da znaju sve o bolesti da bi mogli na neki način da se štite. Gospođice, molim vas, to nisam izmislio. Ja, to je stav zdravstvene organizacije. Drugarica je došla da malo porazgovara sa vama, Šipi. Kako ste i šta radite ovdje? Gde je Zel, doktore? Verovatno u WC-u. Ili na hodniku, Šipi. Kako se osjećate, Šipi? Ne govorim s onim kome ne vidim lice. Evo. Molim vas, vratite masku. Poštujte propise. Možemo li sada da razgovaramo? Zeo, ovo je novinarka Sonja Bogdanović iz gradskog magazina. Došla je da nešto napiše o našoj bolnici. A, da, da, drago mi je. Pošto nismo imali sreće sa vašim zamišljenim cimerom, možda biste vi odgovorili Sonji na neka pitanja. Zašto da ne? Profesore, nemojte se ljutiti, možete li nas malo ostaviti na samo? Dobro, ali samo 5 minuta. Dođite posle u moju kancelariju. Hvala, profesore. 5 minuta. Ah, izvolite, sedite. Hvala.
Pa kako je? Pa, ne žalim se. Smijem nešto da vas pitam? Da. Slobodno. Plašite li se smrti? Ja? Pa ja neću umreti. Zašto? Pa imate sidu. Kažu da se od toga umire. Kažu? Ne znam, ja ne umirem. Čime se bavite, Zel? Vidite ove slike. Da? Vaše su. Mislim, vi ste ih naslikali. A, ne. Ovo su slike domorodaca sa Svonsivog arhipelaga. Vidite ovo. Ova je za zdravlje. Ova je za ljubav. A ova mala, ova je za sreću. Da, i šta radite sa njima? Šta radim? To su totemske slike za obrede. Morate se koncentrisati na njih, znate? One prenose energiju i poruke univerzuma. One mogu da razvesele, mogu da izleče, ali mogu i da ubiju. Neverovatno. Da. Vidite, kad su meni rekli da imam sidu... Kako ste je dobili? Stvarno ne znam. Ne znam, ja sam hemofiličar od rođenja, ali sam se godinama drogirao i naginjem malo muškarcima. To sam ja nekako objedinio. Ali ove mi slike prilično pomažu. Ali ipak kašljete. Niste me vidjeli pre neki dan. Sada je super kako je bilo. Kažem vam, ove slike su mi pomogle. Recite mi, molim vas, koliko... Znate šta? Ja se bavim i okultnom magijom i proricanjem budućnosti. Ja sebe vidim kao jedinog čoveka na planeti koji se izlečio pomoću ovih slika. Pa, u stvari, htjela sam nešto drugo da vas pitam. Pogledajte ih na malo bolje. Možda će i vama pomoći. Pa, ne znam u stvari koju da gledam. Isteklo je vaših 5 minuta. Bilo bi bolje da ne ljutite velikog brata i da odete. Hvala vam, Zel. Možda ćemo se još vidjeti. Da. Mogu li da zadržim jednu od ovih vaših totemskih slika? Da, svakako. Sem ove za zdravlje, odaberite. Ovu za ljubav. Čuvat ću je. Hvala. Ima onaj govnar Karas toga na kile. Tako nas i leči. Ne ume drugačije. Što ne jedeš? Ne mogu. Gadi mi se. Oladi bre, jebote, neću da menem. Koji će mi moj to? Šta se deliš uzmi? Daj to bolestima, meni to ne treba, ja nisam bolestan. Ja samo imam sidu koju ću ti krele očas preneti kad te ugrizem. Neće se to ovako završiti. Ej, macane! Donesi da malo kavijara za doručak, brzo! Ma jebite se. Jeli bre, slikare? Što ti nisi ugasio tranzistor noćas nego škripi i zavija dok ti spavaš? Uz muziku lepše sanjam.
Od te muzike u životu sam imao samo ružne snove. Profesor! Ja sam Milanov otac, Bunjak. A, da, da. Moje saučešće. I vama, gospođa. Samo trenutak. Stvarno ne bih mogao već kasnije. Možda sutra. Sutra. Profesore! Vidite što sam našla. U kotliću od WC-a. Neko krade materijal. Ovo nikom ne pričajte. Provešću istragu. Ukradeno 100%. Da, da. Doktor Sukova, vi ćete poći sa Zelom. Da, malo kasnije. Ja hoću kući. Ja moram danas kući. Moram! Imate nekih problema? Ili potreba? Možda da zovim? Fiksate se u klozetu. Videli su vas. Mene su videli. Mene? Ajde me, doktore, ne sedi više, jebi se! Nije moje! Nije! Nije! Mislim da je trebalo da prekinete s tim vašim metodama. Kolega Ivanoviću, ne mešajte se, molim vas. Ovo se ne da više tolerisati. Jutros odbija da meri temperaturu, vređa bolničara, a na viziti se ponaša ovako. Ako budete napravili još jednu glupost, bit ćete smešteni u posebnu prostoriju. A da li ćete mi dozvoliti da jedem, doktore? Ili ćete mi možda zabraniti da gledam crtane filmove? A? Završite pregled bez mene. Doktor Karas. Da, da. Dobro, u redu. U redu, da. Obavit ćemo sve što treba. Ne, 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 nema problema. Da. Šta to crtaš, mazalo? Tebe. Ne pomeraj se, hoću da završim crtež. Znaš, najviše me raduje to što imam s kim da podelim svoje postojanje. Što sam na pravom mestu u vreme kada je... Šta? Vreme kada je tvoj rođendan. Kako si znao? Pa piše u kartonu. Od mene ovoliko. Zel, sjajan si ti čovjek. Je li ovo Karasov paketić, a? Ti si saksofonist, zar ne? Bio sam nekad. Saksofon je malo veći i nešto bučniji, pa sam mislio da bi ti se ovo svidelo. Da, da. Svakako. Znaš ti, drljavi slikaru, drag si mi. Away from the maddening crowd, we can sing in the glow of a star that I know our lovers enjoy peace of mind.
Jo, kao nekada, a? Kao neka. Koga tražite? Tražim svog muža. Šipija. Znate li u kojoj sobi? Eno na vrata tamo, broj 6. Ej, stanite! Niste uzeli masku! Mislila sam da si se izmenio. Kako tu ulazite unutra bez opreme? Pusti me, pusti me. Sofie! Sofie! Čekaj! Na kuda si to krenuo? Sofie! Šta je to bilo ovdje? Zel? Da, da. Evo, idem. Otvori! Šipi, izađite odmah.
Više, sestro, više. Šta se desilo? Smrdi na alkohol. Doktore, zovi telefonom. Sofie.